Gle sad, zavoleli smo je u seriji Jutro će promeniti sve. Pa onda Ubice mog oca, Azbuka našeg života, Vreme zla. I sad mora nekako čovek stići i do Glembajeva. Predstava Šarlota Kasteli u Beogradskom dramskom za koji dan. Pa sad, mislim, tu još mogu svašta da pričam, ali da bi imali više vremena za razgovor. Mnogo je lepo što si danas Isidora sa nama. Isidora Simjonović je naša gošća. Koliko je ostalo do premijere? Jao, sad s ovim brojimo sitno, ste me baš onako, prošli su me žmarci, pa još malo, 28. je premijera. Pa jeste malo? Jeste malo, da. Pa čekaj, ja sad već vidim da ti treseš, bolje da ne pričamo onda o premijeri, nemoj da pričamo o ovome što je bilo, pa ćemo lako, pa ćemo te posle zvati. Možemo, naravno i o premijeri. Ali je zanimljivo posle, tu ti, znači, kako da kažem, ti Glembajevi, to je čudesna priča. I nekako sve generacije razumeju šta je se tu desilo. Tvoja uloga, upravo me zanima kako je postavljena predstava. Naša predstava se zove Šarlota Kasteli. Zove se po njenom imenu i prezimenu iz njenog prvog braka. I mislim da je to ta ideja i potiče odatle što se u stvari, to jeste neka osovina predstave, njena biografija, šta je to odakle ona dolazi, šta je to po čemu je ona drugačija od svog sada tog okruženja u kome se nalazi, koje je to visoko društvo, taj svet tih muškaraca koji imaju mnogo novca i koji vode mnogo biznisa i tako, a nemaju baš puno empatije. Pa vidim ja to, nekako izgleda kao da si izašla na Beogradske ulice i krenula da tražiš svoj lik. Među, nažalost, kako da kažem, nekako nekim ljudima, pre svega devojkama, ženama koje ponekad i nemaju nekog drugog izbora kad tako čovek pogleda, gde ih društvo dovede. Je li to to? Hoćemo li to gledati za koji dan? Hoćemo li videti sebe? Hoćemo li voleti tebe u toj ulozi? Hoćemo li se prepoznati ili jednostavno ćemo živeti u nekom vremenu ili u saznanju da to nije oko nas, nego je nekad bilo, a mi smo to bili pametni pa smo videli na vreme? Pa ja mislim da je naša ideja i ono ka čemu mi težimo je da dođe do nekog prelamanja. Da dođe do nekog prelamanja tog klasika sa nečim što mi danas možemo da prepoznamo. A mislim da taj surovi kapital i taj osjećaj moći koju daje novac i to neko zaslepljenje i taj utisak da se nekako prava i pravila ljudi mogu da se razlikuju u odnosu na to koliko su bogati, samim tim koliko su moćni. Tako da mislim da je to nešto što je nažalost univerzalno i nešto što možemo i danas da prepoznamo. Tako da mislim da je ideja te dramatizacije bila, inače Dragana Tripković, divna dramaturškinja koja je to dramatizovala, što je prilično težak posao, jer naša predstava će težiti tome da traje otprilike nekih sat i po vremena. A ona i Branimir su koristili delove i drugih Krležinih komada kako bi to preklapanje nekako bilo uspešnije i da bi prosto još neke ravni koje su im bile važne uveli u tu priču. Tako da jeste neka ideja da se malo i njoj, Šarloti, priđe i sa neke druge strane. Ljudske strane. Pa da, sa malo možda više razumevanja, jer je ona nekako često osuđivana na prvu loptu. Pa da, da. Tako da ti ne radiš ovakve predstave prvi put. Ja imam utisak nekako, da, zanimljivo je to u Ninu. Ako ne postoje pravila jednaka za sve, ljudi postaju zveri. Oni su to izvukli kao jedan prosto naslov u razgovoru sa tobom, isto tako nedavno, verovatno uoči ove predstave. Ali sve te tvoje predstave i sve što si do sad igrala uvek su imale nekako taj socijalni moment. Kao da svuda negde hoćeš nešto da kažeš, osim što glumiš. Koliko je to prepoznatljivo? Koliko tebe to opterećuje? Ili je to jednostavno tvoje istraživanje? Pa to je tačno. Mislim, ja imam utisak da
je to nekad i važnije od bilo kakvog formalnog rezultata. Tako da i u ovoj predstavi, u ovom procesu, ja sam se u jednom trenutku suočila sa tim razmišljanjima, Bože, šta je ta uloga i sad, da li postoje neka očekivanja, da li postoji neka jedna zamišljena barunica Kasteli koju ja sad treba da odigram. I onda sam, da bih se oslobodila toga, se zapravo setila upravo onoga zašto se ja bavim ovima. To je, ako postoji taj jedan trenutak neke poruke koje za mene istinita i u koju ja verujem i koju ja mogu da pošaljem tamo negde i oko sebe, u tom trenutku to za mene vredi, to onda ima smisla. Sad, naravno, da je važno i nešto što je formalni rezultat i ono što mi radimo i kako mi to formalno napravimo. Ali da, ja mislim da ako ne postoji ta želja da se nešto kaže, onda nekako to mislim da nema, za mene bar nema puno smisla. Mislim da je upravo lepota u tome što uvek svako od junaka može da pošalje neku svoju intimnu poruku kroz to što radi. Ja sad s tobom mogu do ujutru. Imali smo nekih malih tehničkih, šalim se. Nećemo se pravdati. Zaista mi je drago što si danas ovde. I mnogo mi je drago što si uopšte nekako imaš taj svoj pečat, imaš neku svoju istinu koju nosiš. I verujem ti. Znaš, to je važno. Kad si tako mlad kao ti i ljudi, publika ti veruje, to znači da ima mnogo toga i unutra, a mnogo toga i da se kaže. Još. Hvala, to mi baš puno znači, posebno što je od vas. Tako da, hvala. Pa to ti je onako kao, umesto da prospem vodu za tobom sad kad budeš izlazila iz studija, hvala. Pred premijeru, pozdravi cijelu ekipu. Sjajna je inače ekipa, videla sam i to. Svaka moje fantastične kolege. Dalija Malog, Marko Gvero, Andrija Kuzmanović, Dunja Stojanović, Pavle Pekić, Milan Zarić, Amir Ćorović, Daniel Sić. Jesam sve rekla? Da. Eto, Branislav Mićunović, da ne bude, nismo rekli. Tako je, 28. septembar premijere. Mi se gledamo posle premijere jer vidim da ima posla onoliko. Dogovorim. Mnogo ti hvala. Hvala. Dakle, ovo je sve od nas za danas. Sutra se vidimo ponovo u 17.30. Vi ostanite uz Novu. Ja vam želim doviđenja.